Srbija je zemlja koja ima 2,8 miliona pušača starijih od 15 godina. Istraživanja govore da je trećina mladih probala cigarete, a petina puši kontinuirano. U moje okolini nema pušača, ja sam jako srećna zbog toga, zato što to utiče i bolje na moje zdravlje. Ima, ali nema ih toliko puno. A tvoji prijatelji i drugari? Ne puši niko od njih. Ne bih htjela da pušim, gade mi se cigare. Da li bi probala kada bi te neko ponudio cigaretom? Pa je, već sam probala, dva puta. Ne sviđa mi se. Opštinska organizacija Crvenog krsta u saradnji sa doktorom Petrom Jovanovićem Nacionalni dan bez duvana obeležila je edukativno predavanjem učenicima 6. i 7. razreda osnovne škole Heroj Janko Čmelik. Cilj je i da i oni koji su probali cigarete ne postanu aktivni pušači, a jedan od načina da se to spreči pored naglašavanja štetnosti duvana je i promocija zdravog načina života. Uglavnom su informisani da to ne valja po naše zdravlje, da nikako nije dobro i da ne donosi ništa pozitivno, ali nisu dovoljno bili informisani o konkretnim nekim štetnim posljedicama i zato smo se danas koncentrisali na mlađi uzrast i adolescenciju kako bismo doprinjeli upravo njihovo zdravlje na neki duži period godina i sprečili samim tim razvoj težih komplikacija po naše zdravlje, a isprečili samim tim i početak pušenja. Od 3. februara cena pakle cigareta biće u proseku 10 dinara viša zbog novog iznosa akciza. I to bi mogao da bude dobar razlog za neke pušače da ostave cigarete i sačuvaju svoje zdravlje.